vidim. Doli se zaspije zemlje. Pokreni. Eto ti ne raspije.
biće dobra. Biće dobra, biće dobra. Još će ona doći I sa nju zrak suši. Gledajte se tramvaj u okciju. Da, se tramvaj u kreću. Vidiš kamen, ne? Kamen? E, I smeta. Veliki. Pipi, pipi. Evo, friška zemlja pa pucka. Dider, friška zemlja treba da se ustoji, ona bi ne puckala. Ja ne čujem. Ona kad se uleža, onda je dobra, jel'i? Ej! A sad je friška. A bit će njemu nje ovdje kad dosta badana. Njemu, jel'i? Ej! Biće 8 dana. Ej! A što? Neću, ruka, braj. Neće, ne. Nije, teške ruke jebeš mi ja. Thank you.
dođe nekad kući i opet nazad. Kad ga buši, ne može bez nekcije. E, je. Drži ga, tuđi zrak. Ne može bez nekcije. A krešo nema ti nekcije, što njemu trebaju. E. Ono što digne penzije, da, njemu i gotovo je. Pa da, ako ne daš ništa, dragi. Ne, ako ne daš, aj kući. Želim mamom da ima u 9 sati autobus za Gospić. Mm-hmm. Ma veli što laža koju pizdu materu nema do pola tri. A on došao, veli, nije bio. Ma ni 10 minuta. Niti pita koga, što i kako i ništa, ni dunje što pišla. Mali lipo 8 dana čekaju operaciju jedne. Je mu sad dobro? Pa dobro iće 10.9. skidat na gips. Mora li prsti ima što? Ne mora sad... Skontroliš u njim prsti. Skontroliš u njim prsti za nokte. Jer da ne mičeš njima da ne rade ovih živci, jer to radi sve, kao kod prsti rade, to radi sve. To je zakopčano da ne radiš njima. Vera miče ovako, ne more, ne smi jako. Koji ti je vrak. Možda da se god debelio jako puno sam dao domać. A ko će snimat kad riđi bude zido? Aha, ja valja. Jesi šla puštat kokoš, ali sad će pivat. Ili bože li piva? Ostavit ću ja njega u zatvor. Neće mi. Debelo se ubranem. Babo. Mata, tu se ne pusti. Jebo ti, pa sam majka, jebo sam neću. Nisam ga stao ni dobro. Jebo sam ga stao ni tonko, pa debeli. Debelo pa neće. Saba. Samo je slabo u kuva. Evo. Za kavu. Kuvat. Takvi su i malo veći, trebali ubosno za graje, ili? Ne mogu, nisu ruke. E.
ima i 3, 6, 8. Tako. Dva sata, dva i pol. Znači, gotovo. Ne možeš ga odmah skidati jer mora se malo stišati. Monja, idem. Eli? Je, je. Evo, stolice! Neka snima on. Neka, ja ću se zvijeti. Daj mi ti. Aj, prami.